Dečki, upalite štopericu tamo, pa... Ajmo. Ti si ga ubila? A, zove hitro. Okej, super. Kada ti je kamion spuca, evo. Staviš. Es heads, ili si heads? Možeš pa te... Možeš pa te... Zmezmo? Ja si prvi. Ta plak, stara moja. Što si postavila ruku? Co se celou lidi tato? Slyš mě? My jsme u krču. Gore. Spada, sve se raspada. Stres je tu. Ali ovo je nešto nevjerojatno, postotak gameova u kojem sam startao sa Melmetalom je oko 80%. A postotak gameova u kojem sam startao s Jirachijem je možda 10%. A kad igraš koliko od Jirachija? 2-2 igra. Imam isti, da. Pa stavite si štopericu samo kad igra. A mislim, gledaj, minuta je tek prošla. Možete čerovati. Odmah GX, a? Ja sam se radio, ali odmah ne reći. Možeš pokusiti to na igraču. Pa sam to listan. Šta? Za njega lak i onda svičio. Što je guzno? I onda ti igramo trbol.
jebe. Jesi vidio. Crazy. Crazy. Četiri, pet, šest. Znači, pa bilo pa mislim, teoretski to ti je penalti pravi, ali pošto sam ja dobar lik, kužiš? Sky high. Na kao što je on switch. Soplador, ja, Libertador.
Staviti dvije iz ruke prvo. Staviti kristal. Dobro, uzmeš tri nazad. Uzmem tri nazad. Koliko ih tu imaš? Ajde, čekaj, gledamo tako. Ne, mislim, koliko ih tu imaš? Imam ih 13. Da, imaš. Da. Dobro, hvala mi je elektroglavar. Ima se sam da su zapravo. Da, to bi bilo onda. Da bi mogo ga zapisati. Da. To mi je falilo. To mi je zapravo jedno. To ti je falilo, da. Fali dvije. Ima sam jedan u handu, ali jedan mi nije dosta. Fali mi još jedan. Još jedan prvi. 250. Sizija. Svaki se izbacamo. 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 Svaki se Da ne moraš mi pokazati svoje žiče. Ali to može ali ja zmišljam se sa zablasom na kaute žirače, ja sam skateboardom čak. Ja onda bih mi ti vjerojatno na kaute ovoga... Sa glosefom na granazi. I da bi bilo čupanje za njih. I onda bi te ja na kaute sa tapu kokom. I onda bi ti opet došli svi ti. Sad je pitanje da bi uspio imati dosta ovih stvari da se... Eto, može se prvi čekati kao džirači. Ima sam još jedne skateboarde ruci. A dobro, mislim to bi kao to samo čisto da nemaš ono odmah free retreat, ali radi prize. Jer bi išao na dva, ali opet. Mislim, imaš kraj. Pa pomogu. Raditi 110. Bit će jedna energija. To je već. Stoji
Skeniš Pokemon? Ne. Si izgubio. Energija neće svičiti, treba zvuk neće svičiti. Da se to je šupio. To. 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 Ajde, dogodi se to. Da, ovo je Visual Prizeners. Mm-hmm. I tam po koliko mjesto bio Prizeners? Mm-hmm. Sljedeće je nesreć. Da, dobro, mogu bi uzeti. A ne bi mogu uzeti stavljena zapravo, mora biti po Sinti. Što bi da? Mogu biti po Sinti i ja sam mogu uzeti sa... Ne znam, ja ću ili... Dobro, malo sreću za mene. Iš prvi? Da. To je te igre, to je to puš. Da, znači kad igraš 4 ova, igraš koliko, ja nijem u 2-2 flera. I igraš džirače. Dobro, igraš 1-1, igraš 4 džirače. Da, kad zove puš sa džirače. Pa nije to tako ni malo, i Victini 10. A nije to tako malo. A pa nekad mi se dogodi. Ne znam ovo, a imaš 4 vjera. Ali nemaš njega napasa. Da, jednostavno ono, statistički gledano, ako ne igraš draw supportere poput Lilija i ovih, a igraš 2, 3, 4 možda max, plus ovaj... Jednu od 5, 6 mi se dogodilo. Switch dobiti, ja. Da. Tako se bi trebalo napraviti.
već prolazio. Samo potpuno nema biti, znači ovo mi ništa. Živio ovo nema biti, znači ne znam, žirao je mi ništa. Samo ovo što stavio. Ne zboli, što zmišao sam sve. Spira svoj. Tako, neki zbačero jednom da te jebe, pa je tu. Dobro, ja ti onda žije. Na taj Cezar, pa čeo ti na glavi, misli da je Cezar. Ziker! Isuse, koji sreć koji će mi god. To je GX, zapiši to. God sa sreć koji će. Armija drugara dođe na venču. Drugari. Shame dođe. Kako shame ne je. Kako ti se što čovjek zapuska? Kako ti se mrši si u glavu. Bitno je tako da vidite. Kaj? Mrši si u bitno u glavu. To ti je onaj kak se zove neznak. Insert here. Da. Nešto sve ostalo. To ne tigra dobro, ali tako što da. Koliko je za reč 60, 50 plus 80, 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 Kako se ovo šiptaš između naglasa? Udari, udari. Ne znam, samo sam. Ej, on je Mr. International. Kako je to diskriminacija? Ma kakva je diskriminacija? Diskriminacija je jebote. O diskriminaciji. Slušaj, onda se priča više tako. Bolje da bi mogu biti moj karakter neki. Goca zbogova. Jesi razmišljao o nekoj glumačkoj karijeri? A? Razmišljao o nekoj glumačkoj karijeri? Ma, gleda, još sam jedna sve kao. Ali da je važno, na faci nikom u filmu ne bi uzeli. Misliš? Možda bi te baš uzeli za Cezara Pacioti, a... Ne, za reklamu. Neki dan mi bilo frajno toliko dosadno, uzeo sam puter i ovak sam namazao da je to važno. Ne, ne. Mogu ih prekrit bez beda. Bez beda? Može, a? Preklje. Mogu ono, pa... Koliko moraš staviti pudra, ono 2 kila? A moraš staviti, koješ, mislim, ne stavim na cijelu pastu. To je šansi, znaš. Uopće mi se ne da tak brijem, ono, samo me zanimamo kao to... Da, ima, to ti je bilo okej, Paolo. To bi bilo ono. Pa dobro, to je to, Paolo, je. Pa moraš obrnut, tako da staviti, koji ne moraš staviti. Nije temu sreće, dosta ovaj game. Da, ali damage, ja sam je 50 para 20. Da, da, da. Da, da, da. I gledam na shadow, please. Not gonna happen. I like to love it. Dođe velo, da? Ne, nije to problem.
Dok, da, ovo je s guzom bilo okej, okay, da, i Olivia i 65, to je fakat bilo ono, blizbu, ono. Sad igra Veldera. Nećeš, a? Strahte. Strahte bilo od igrat Veldera, a? Čiko Veldera. Neće niš reći. Brika. Početi ću sad. Da, baš ono... Ne možeš prepostaviti uopće. Šta da uveđam? Ma mislim, znaš kaj nagrad svega. Kaj te ja ne mogu ni nokauta. To mi je ono... Tu ima šest. I evo ti Beast Game, to je Kiroli 2 Prize, svi znam. New Game, znači ne? Da. Ajde, jedan list pametan. Što meni će skriti? Antrikećem neki. Ima život u šumu, aha. Yeah.
Samo energiju u ruci. Nijedno. A imaš ga ovo. Ne problem, to nemam sve. Da, nemaš ih. Ali ne mogu ništa pohrenuti, kuć, ne mogu ništa naći pari fajn. Nemaš nego što da, nemaš pari da izbaciš. A pazi sad, ovo je mindfuck, pazi što još čak imaš već. Antro kečer. Ne. Ovo čak je mazik. A ne, a ne, a ne, a ne, a ti poti sam. Ovojce nam je trebalo. Ne znam ti koji je to zajedno robio. Ja sve ono miješam. Ono. Ma ja sam imao stadion, ali ga nisam htio staviti, ili sam čekao da zamijeniš da ti iskavim. Dobro. Sad još treba svijet. Plus 3 energije. Nađe se to, to nije problem to. Trkva retro mi je ok, kad ga vidim ili 110 HP-a pa ga mogu one shot sa jednim od opave. Znači kuš tragedija, ono, znači imam 14 energija u deku i ne mogu izvući 3 pot sa energijom. Znači baš ovo. Ja sam tigrao 1. Bita sam igrao 2. Sigurno. Imam 3 svića. Ukrbo. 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 Ili da imam samo 3 roba. Oh, what's that? Shut up.
Ajde, da je ovaj tako. Hoće da te izvijete. Da. Ma, da, no, nisi puniš gdje ovo gdje da si to gdje. Gdje ta guzma, a? Ti si tako da. Ti si, da. Dobro, baš da. Da, sad je gledamo, sve si guzmano dugo. Neću uspjeti. Ne, nema šansa sad, zato kad te nokautu džolti, onda poslije tako popa. Ali odigre, možda nikad, možda stikno, možda ne povučem. Gle, ne, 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 nikad ne znači. Ne, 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 samo ti odigre, ne znaš, nikad ne znaš, nisi možda. Trenjala jesu, tako? Sad imaš lokalu sjeća. Ali kao nek imaš pet prize. Kao Dingle je tamo nije izgubio sam. Da, dva i nekog sam. Ustavim još neko to uvijek dva. Ali kao da, i ovaj gdje najsam izgubio. Ja mi jedna sada je još jedna. Dingle return je. Dingle return. Da, tri sam. Izgubio sam. Sorry. Mogu staviti. Šta se Užas. Nisam tako kasnije, ta dva potreza imao ti sad. Još piješ? Kao nisam pukao jebate. Nisam pukao jednog supporta, ali sam pukao DDN-a. Možda bi izvukao i neke karte da se... Čera te mogu osudit. Da. Thunder Mountain? Ali nisam. Don't judge for you. Kaj si rekao, escape rope ono rekao? Da. A ima neko escape rope novo? Sam novo. Ja. A doma mi je. Sve kje sam imao, znači užas, užas. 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 A mislim, imam ti njega za ovog Volkner, za svaki slučaj plus Electric Power, ako nemaš džađa, tako da. Soplator! Uspio sam se provući, protiv nefavoriziranog njega. Jel, na meni ona nije bio neprik. Ma, najgore ti je onaj drugi game ti je onaj bio. Soplador. Realno gledano, broj treba biti, ali je ti sam sreće. Nikon je na Soplador. Da li sam imao guzu uopće. Imao sam dva Volknera, to je Sigmi, no imao sam i guzu. Da. Soplador. Ha, dobro.